Mislim da, da smo ovu sezonu radili još mnogo ambicioznije nego. Što se tiče svih tih elemenata misterije, elemenata horora, onda svih tih onostranih jeli, stvari koje su načete u prvoj sezoni, ovdje se razviju baš mnogo više i ostaju te porodične priče. S tim što sad ima i nekih novih likova koji će dati jedan poseban ton. I tu će se svašta ispodešavati. Znači ono što je važno, mislim da, da će biti još mnogo uzbudljivija serija, da će se pratiti onako, jedva čekajući šta će da bude. I tu smo se potrudili, naravno, da, da taj suspens i dalje ostane onako jak i važan i presudan. I ovog puta su bile dva reditelja. Radio sam, znači ja sam radio 5 epizoda i Gordan Matić je radio 5 epizoda. Još smo onako bili kompletni kao tim, kao ekipa i naravno ovaj, tu bi još pomenuo Dušana Duleta Ivanovića koji je fantastično to slikao i mislim da, i, da je prosto onako nešto, ajde da kažem, poseban pečat seriji da je upravo njegova fotografija i bit će jako uzbudljivo, sigurno.